Gospođo Jolinac, danas je prvi dan obuke u Pirotu o gerontodomaćicama, gerontodomaćinima. Kakva je to obuka? Šta se sve pod tim podrazumeva i šta će oni raditi po završetku ove obuke? Naši polaznici ili kandidati, kako mi kažemo, su osobe koje pre svega imaju dobru volju i koji žele da rade ovaj posao, neovisno od toga da im je finansijska pomoć jako sada važna u uslovima našeg života, ali ona znanja koja oni dobiju putem ove naše obuke se odnosi prvo na jedan deo, jednu oblast, kažemo, vezano za samu socijalnu zaštitu, da bi poznavali oblast u kojoj se nalaze i da znaju cilj upravo tog svega što radimo, a posle toga će dobiti praktične savete i nova znanja i proširit će neka znanja starija koja znaju i koja se odnose zaista na osnovnu negu ljudi. I to ne podrazumeva samo starije osobe, nego i osobe sa invaliditetom. U stvari, pomoć svakoj osobi koja je u takvom nekakvom stanju da mu je potrebna pomoć nekog drugog lica. Taj termin gerontodomaćica ima tu mnogo termina koje se odnose na iste ove poslove, ali ono upravo podrazumeva nas kao ljude koji želimo da pomognemo nekome da živi srećnije i zadovoljnije i kvalitetom života koja odgovara samoj osobi pojedinačno, jer ništa nije univerzalno, nego se okrećemo svakom našem korisniku posebno. Koliko je ovo značajno i koliko je potrebno, eto, pomenuli smo, ovo je zaista human poziv, generalno gledano, i pretpostavljam da su vaše dosadašnje iskustva raznolika po čitavoj Srbiji. Tako. Koliko su potrebna ovakva znanja, koliko su nam potrebni ovakvi ljudi, nebitno da li je reč o velikoj ili maloj sredini? Naravno, tu nema razlike, verujte, bila sam, moje kolege i ja smo bili širom Srbije, znači mi smo iz Vojvodina, evo smo prošli, kažem, celu Srbiju, da ne ponavljamo to, i videli smo da stari ljudi su, ma gde bili i u kakvim god uslovima oni bili, da im je potrebna ona neka osnovna nega i osnovna pomoć koju možemo mi kao ljudi da pružimo jedni drugima. Verujte, ponekad, nego to je taj materijalni status i nije toliko bitan, jer često naše gerontodomaćice, da upotrebim taj termin, kada one koje imaju iskustva i koje su radile bez licenciranih obuka, njihova iskustva nama kad iznosi, kažu, pa verujte, mi inače kažemo, to je vaša obaveza, to treba da uradite. A oni kažu, a šta da radimo kad uđemo u kuću kod neke bake ili deke i oni nam kažu, sedi ovde samo da te gledam, jer ti sad kad si došao kod mene, kao da me je sunce odgorelo, ne treba meni ni da pereš, ni da spremaš ništa, ali samo da mi praviš društvo. Mislim da su to nekakve stvari koje zaista nama kao ljudima je ostavljeno u amanet da ispunjavamo te želje naših korisnika u skladu, kažem opet, i sa njihovim zdravstvenim stanjem i psihološkim, naravno psihološkim, i tu na taj deo akcenat stavljamo prilikom naše obuke, jer u starosti se znate koliko menjamo mi kao ličnosti. I samo još jedan, ne bih da govorimo o statistici, pošto poznajete i svi mi znamo da je starih sve više, iz razno raznih razloga, i da je zato sve više i više potrebno gerontodomaćica.